Kako izgledaju naslovne strane današnjih dnevnih novina? Apsolutna pobjeda Srpske napredne stranke. Čekalo se i po dva sata na glasanje. Velika izlaznost birača, Vučićev izborni transport, crni džipovi, autobusi iz Bosne i Hercegovine, bugarski voz, bugarski vozovi, uvozni glasači, kupovina glasova. To je još jedan od naslova i o tome o čemu pišu današnje dnevne novine, ali čemu smo svedočili juče, čemu ćemo svedočiti danas. O tome ovoga jutra razgovaram sa politikolozima, moj sagovornik. Govornici su Boban Stojanović i Dušan Vučićević, isto kao prošle godine u ovo isto vreme. Je li imamo deja vu? Već viđeno? Da. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala što ste ovoga jutra sa nama. Bobane, vi ste u četvrtak govorili šta je neophodno da opozicija uradi pre svega kada su beogradski izbori u pitanju. Evo, do kasno sinoć, praktično noćas smo dobili poslednju informaciju iz štaba Srbija protiv nasilja. Kažu, ne, ovi beogradski izbori ne mogu da budu prihvaćeni. Pozivamo na poništavanje i pozivamo građane večeras u 18 sati na protest. Da, i dalje nismo dobili rezultate sa njihove strane. Obrazložili su zašto nije stiglo, da im je bilo otežano. Šta? Mislim, ja ću sad zaista potruditi da biram reči, ali sve nepravilnosti na koje su ukazali noće su 2:31 smo znali juče tokom dana. Znači, pitanje birača koji su se okupljali u areni, ja mislim da sam juče negde oko 1-2 prvi put čuo za to, tako da to se nije desilo u dva noću. Pa je tada reagovano saopštenjem, odnosno izjavom u 2:31. Oni kažu, čekali su da se obradi dovoljan broj biračkih mesta, više od 80%. Ja mislim da je to moralo... Ne, oni su čekali formalne, to jest oni su popunjavali ne uzorak, nego sve. Čitali su i neke rezultate sa pojedinačnih biračkih mesta. Ja sam očekivao, zaista ja kao Boban, a mislim da su to i očekivali svi birači, da neće otići na spavanje bez da će im se saopštiti rezultati od strane opozicije i mislim da je to velika greška. Poziv na protest, na odbranu izborne volje, na odbranu rezultata bi bila potpuno drugačija i potpuno smislenija da se sa tim saopštenjem izašlo u 22 časa, na primjer, ili 22:30, da se izašlo sa rezultatima na uzorku. Znači, ako mogu, CESID, CRTA, SNS, pa i grupa politikologa random da se skupila i da je napravila uzorak i čak i da je skidala zapisnike sa sajta Republičke izborne komisije, do 12 ili do 1-2 bi imala određenu vrstu rezultata. Ja mislim da je Beograd zaspao sa onim rezultatima koje je Vučić objavio, a to sam, na primjer, u četvrtak rekao da ne sme da se ponovi i zato se ponovo osjećam. Zašto? Koja je opasnost? Upravo iz ovog razloga. Ja mislim da je Beograd otišao da spava misleći da SNS i SPS imaju 54 mandata, Nestorović 6, a Srbija protiv nasilja i NADA 50. To nije dovoljno da se formira vlast. Izjava od 2:31, poziv na protest, vidjet ćemo kakvi će biti efekti, ali da je ta izjava od 2:31... Hoćete da kažete da nije iskorišćen momentum, da je trebalo animirati glasače ranije, je li to? To Boban otprilike kaže. Da, šta je vaše više? Mislim, uz ovo što Boban kaže, ja bih dodao da, recimo, ako govorimo o zahtevima za poništavanjem izbora u Beogradu, ja bih voleo da čujem, evo recimo sada, ako već nisam sinoć, na koliko su zapisnika u Beogradu kontrolori liste Srbije protiv nasilja podneli prigovore. Mi recimo ni to nismo čuli. Pretpostavljam da tih prigovora i nema. Takvu smo situaciju imali i prošle godine. I to onda govori o jednoj vrsti neozbiljnosti u organizaciji, pa tako jedne velike liste. Mi smo i prošle... Ali su mogli da imaju spreman odgovor na ono što se dogodilo juče, na dolazak glasača iz Bosne i Hercegovine, iz Republike Srpske? Šta bi mogao da bude adekvatan odgovor? Oni su u toku dana svi su ukazivali na tu nepravilnost ili na tu spornu, hajde, neću kažem nepravilnost, nego sporno dešavanje. Da, na tu nepravilnost su čak više ukazivali iz CRTE i, jeli, novinari iz određenih medija i ja ne mogu da sporim da, dakle, izbori u Srbiji nisu u potpunosti slobodni i pošteni, tu smo mi saglasni, to govorimo već dugo, s tim što ja i dalje mislim da ključni problem u toj neravnopravnosti leži u medijima i u pristupu, jeli, resursima.
a ne u izbornom danu. Mi jesmo juče imali određeni broj nepravilnosti koji je možda za nijansu veći nego u nekim prethodnim izbornim ciklusima, ali ajde opet treba da čujemo i kolege iz CRTE, pošto će oni izneti precizne podatke o tome koliko su to nepravilnosti veće. I ovaj jedan novi moment gde smo očigledno imali određeni broj birača iz Republike Srpske koji je dolazio u Beograd da bi glasao na lokalnim izborima. Ali ni tu nemamo nikakve precizne podatke. A šta bi moglo da bude od... Govori se o neka tri mesta, tri punkta gde su se ti autobusi i vozila skupljali. Ja sam video određene snimke u okolini arene i video tu par autobusa i još nešto malo vozila. A ako govorimo o 40.000 birača koji su uvezeni za ove izbore, onda se zapravo radi o nekih 800 punih autobusa. Meni to deluje opet kao preterana brojka. Tu brojku u autobuse bismo videli. Dakle, treba nam nešto opipljivije od jednostavno nekih procena. Ja bih voleo da opozicija bude ozbiljnija i da onda ja bi za toga recimo mogu da stanem, zato što neki podatke vidim. Šta bi oni danas mogli da urade? Inače, samo da kažem, gospodin Miroslav Aleksić kaže da prema podacima kojima oni raspolažu, nekih 20.000 glasova je razlike između njihove koalicije i naprednjaka. Ako mogu samo ja da pojasnim da me slučajno neko pogrešno ne razume. Znači, izbori u Srbiji, pa ni u Beogradu, nisu ni slobodni, ni pošteni. Ne da nisu u potpunosti, nego ja bih rekao uopšte nisu slobodni i pošteni. I u tom smislu ja zaista moram i da branim opoziciju. I uvek je branim i čak trudim se da ne radim ono što rade... Što radim ja. Ne, što rade, mislim, nije. Nije. Dušan je isto poprilično korektan jer znam u kakvoj su situaciji i u kakvoj poziciji. Samo mislim da su tom Sinićem reakcijom sami sebi otežali. I, mislim, kad vi izađete i kažete razlika je 20.000 birača na strani SNS-a, to nije baš motivišući poziv danas za protest ili za bilo šta. To ipak znači i dalje da je razlika u korist Srpske napredne stranke, a ne obrnuto. I opet kažem, ja mislim da je samo greška u koracima, u sporosti, ne znamo koliko je bilo tih autobusa i slično, teško je. Ja godinama i kod vas u emisiji pričam da je biti opozicioni aktivista i opozicioni političar jedna od težih stvari u Srbiji. To je vraški težak posao. Samo mislim da su sami sebi odmogli time što nisu sa onim rezultatima koje su imali, a koje su morali da imaju na uzorku, u 10 sati izašli, rekli da to nisu rezultati koji su isti kao Srpska napredna stranka, da su postojale te i te nepravilnosti. Ne idemo na spavanje jer ovo nisu konačni rezultati i tako može eventualno da se sačuva izborna volja ovako. Neću da budem previše kritičan, biram reči zaista, ali plašim se da poziv u 2.31 noćas je poprilično zakasnilo. Ajde ja da budem precizan. Recimo, Boban je u poslednje vreme poznat po tome da prati onaj proces prikupljanja potpisa. I prati ga tako što vodi računa o određenim brojevima i to objavljuje. Dakle, ja kada me nešto interesuje u tom procesu, ja pozovem Bobana da mi pošalje podatke i da mogu da uporedim gde je ko prikupljao potpise, zato što iz toga već možete da vidite da li određene nepravilnosti postoje. Ne ko gde kako stoji, ali ako imate previše prikupljenih potpisa u jednom mestu, onda imate određene sumnje. Dakle, tu kada ja vidim te podatke, ja mogu da izvlačim određene zaključke o tome ko je dobro prikupljao potpise, a ko nije. Meni to ovde nedostaje. Dakle, ja bih voleo da vidim podatke, pa da onda razgovaramo, jeli, smislenije o svemu ovome. Da. Dakle, ovde sada govorimo o tome da li će biti, da li su beogradski izbori uspešni ili ne, odnosno da li će se formirati gradska vlast. Međutim, koliko je ovo sada pitanje toga da će ovaj protest danas u 18 dati rezultate, a koliko od toga šta Branimir Nestorović odluči. Sad je, čini se, sve u njegovim rukama. On je juče izneo da ne planira, ne planira koaliciju ni sa kim. Da, sinoć smo pričali dosta o tome. Dakle, nisam siguran da je sve u rukama Branimira Nestorovića zato što je sve u rukama tih šestoro odbornika. Branimir Nestorović nije vlasnik šest mandata koji su pripali njegovoj listi. Mislite da možda se desi isti scenariju kao sa zavetnicima prošle godine? To bi bila, da. Da budemo precizni, odbornikom POKS-a koji je bio 57. za većinu od 56. je bilo, a on je bio 57. Po ovim izjavama koje daje profesor Nestorović,
ne deluje da je on spreman da ulazi u koaliciju sa Srpskom naprednom strankom. Naravno, treba ih uzeti sa zadrškom, ali to ne znači da od ovih 6 odbornika ne postoji dvoje ili troje spremnih da ipak pređu na tu stranu i da obezbede većinu SNS-u i SPS-u. I bit će interesantno šta će oni govoriti u narednim danima. Čak bih rekao da je možda i profesor Nestorović dao nešto jasniju izjavu nego što bi očekivao od nekih drugih opozicionih političara da su prešli cenzus. Tako da se desilo nešto što smo manje više očekivali da će ove liste Srbije protiv nasilja i SNS-a biti blizu i da će ključ Beograda držati liste koje predstavljaju desnu opoziciju. Možda je taj kontinuirani rast u poslednjih nekoliko nedelja kampanje profesora Nestorovića, njegove liste, jedno blago iznenađenje, ali zaista od kad se prvi put pojavio istraživanjima imao je rast u svakom narednom od nekih 0,5%. Istovremeno ova lista Nacionalno okupljanje je imala blagi pad i na kraju je završila ispod cenzusa. Šta je dovelo do toga? Šta je dovelo do slabljenja Nacionalnog okupljanja i jačanja Nestorovića? Iskreno, za jačanje Nestorovića ne znam. Nemate objašnjenja. Ja sam i dalje nekako u jednoj vrsti polu šoka. Ok, 2-3%, ali on je čak na republičkim izborima 4,5%, u Beogradu čak i blizu 5%. Izašlo je ono Ipsosovo istraživanje pre nekoliko dana na 4,4%, pa smo svi mislili dodaju i malo da bi ih na neki način podigli. I meni je zaista iznenađenje, ali očigodno je uzeo birače Dveri i Zavetnika. To je koalicija koja ima više nego duplo manje u odnosu na ono što su imali na prethodnim izborima, vrlo verovatno zato što nisu u kampanji pokazali da su zaista prava opozicija Aleksandru Vučiću. Mada, sa druge strane, ni Nestorović to nije pokazao i daleko od toga da je pokazao, ali svakako najveća iznenađenje jeste Nestorović, a ja bih rekao da su gotovo sve opozicione liste na republičkim izborima osvojile značajno manje nego što su se nadale, a boga mi značajno manje nego što su se mnogi, pre svega njihovi birači nadali da mogu da uzme, tako da u nekom širem kontekstu možemo reći da su svi na neki način gubitnici, neki manji, neki više, ali svakako, makar što se tiče republičkih izbora, deluje mi da većina ljudi nije očekivala ono što su sinoć bili rezultati. Da. Jesu naprednjaci pobednici? Čini mi, ona atmosfera koja je dolazila iz njihovog izbornog štaba nam nije delovala kao da su zadovoljni. Dakle, sve vreme se osjećala neka uzdržanost. I je li to zbog Beograda? Znamo kako prvo je bilo obraćanje Ane Brnabić koja je govorila kakva je kampanja. Potom je Aleksandar Vučić govorio o tome kako su prošli na parlamentarnim, pa na pokrajinskim, pa isto su onako stidljivo izašli sa tim beogradskim izborima. Jel se... Pa rekao bih da su zadovoljni. Oni su ipak ostvarili nešto bolji rezultat nego na prethodnim izborima i na nivou Beograda i u Republici. Što je doprinalo tome? U zbiru, vraćanje SPS-a negde u pravu meru, verovatno. U zbiru to jeste lošiji rezultat nego na prethodnim izborima. Kada gledamo partije vlasti, da negde 3-4%. Istovremeno, iako Boban kaže naravno da... Pretpostavljam da su i vaši gledaoci izrazito nezadovoljni rezultatima izbora, ali lista Srbije protiv nasilja jeste dosta iskočila u odnosu ne samo na prethodne izborne cikluse, nego na sve one izbore od 2012. Dakle, građanska opozicija nije uspevala da preskoči nekih 18% od 2012. Recimo, rezultat Saše Jankovića nije bio veći od toga. Rezultat na prethodnim izborima, ove dve liste, kada su išle odvojeno, nije bio veći od toga. Rezultati Demokratske stranke, Socijaldemokratske stranke i DJB, onog starog DJB, nisu bili veći od toga i ovo jeste dosta bolji rezultat za njih u odnosu na prethodne izbore. Za pobedu, posebno u Beogradu, gotovo sigurno, sada možemo kažemo, nedostajala je jedna zajednička lista ovih desnih partija ili makar možda dve.
ovdje i dalje dosta glasova ostalo ispod cenzusa, dakle DJB je ostao ispod cenzusa, gospodin Jeremić i Narodna stranka su ostali ispod cenzusa, Zavetnici i Dveri su ostali ispod cenzusa, sve ukupno to je nekih skoro 5% glasova desnice, a da su zajedno išli na izbore, to bi vjerojatno imalo dodatni sinergijski efekat i onda bi danas vjerojatno govorili o tome koliko stranaka ili odbornika mora da preleti na drugu stranu da bi SNS i SPS ostali na vlasti, a da bi situacija, slika, makar simbolički, bila mnogo bolja za glasače opozicije. Da, Dušan govori o tome kako je opozicija jača. Znamo kakva je kampanja bila. Čini se da su je obeležile tribine Proglasa, pozivanje na glasanje. Kakve rezultate, sad kada pogledamo, kakva je izlaznost? 59,3? Oko 1% više nego prethodne godine. To je otprilike rezultat. Ja moram samo sa jednom stvari da se ne složim. To sam primetio na mrežama noćas i u stvari i jutros dok sam proveravao sve. To potenciranje na značajno višem rezultatu građanske opcije. Ja bih rekao da u toj Srbiji protiv nasilja ipak imamo Narodni pokret Srbije i Pokret Srce, koji nisu baš ono što su birači Saše Jankovića i ono, ne znam, što su birači DS-a, SDS-a iz onog ranijeg perioda, posebno ne birači Pokreta Dosta je bilo iz onog perioda kada su nastali, tako da ne bih baš rekao i ne bih svih 23% podveo pod građanske glasače. Ja bih rekao da je to ostalo na onim nekim vrednostima koje su bile i do sada i koje su poprilično istovetne na svim tim izborima unazad. Saša Janković, DS, SDS, sve ono što je Dušan u stvari rekao, ali bih ipak zadržao da je ova lista ipak malo išla i ka centru, pa možda čak i blago ka nekom desnom centru, jer verujem da dobar deo birača Miroslava Aleksića i Zdravka Ponoša ne mogu za sebe baš da kažu da su građanski opredeljeni ili čisto građanski opredeljeni. Sad, što je Proglas doneo malo veću izlaznost, ja ne vidim nekakav veći efekat u odnosu na ono što pokazuju brojke, ali nije trebalo ni očekivati od javnih ličnosti da sada određuju sudbinu izbora. I da oni, ne znam koliko mogu da podignu izlaznost u toj kampanji. Da, govorimo se o tih famoznih 5%, da onda znači ukoliko se digne izlaznost za 5%. Evo, sad se osjećam kao da je 4. april prošle godine. I tada je bilo, ako bude 60% i 60% u Beogradu, sigurno se stvari menjaju. Nije se desilo. Video sam dosta komentara, kad 5 puta radite iste stvari, očekujete različit rezultat, nekako ne ide. Znači, mora nešto da se promeni u svemu da bismo dobili drugačiji rezultat. Efekat Proglasa je verovatno za nijansu veći od tih 1% razlike, zato što se juče ipak radilo o zimskim izborima, po prilično hladnom vremenu. Ali lepo bi sunčanom danu. Da, moglo je da bude i gore. Koliko veći, verovatno su nam potrebne neke postizborne sondaže javnog mnjenja da bismo mogli da pravimo neke jasnije procene. To se recimo odnosi i na glasače profesora Nestorovića. Dakle, da vidimo kakav je to socijalni profil. Mi znamo iz prethodnih istraživanja... Od koga je to uzeto? Teško mi je da kažem. Mi recimo znamo iz prethodnih istraživanja da su glasači nacionalnog okupljanja, ovih stranaka koje čine nacionalno okupljanje, izrazito opozicioni, posebno glasači Dveri. Dakle, tu je preko 85% ljudi koji uopšte ne podržavaju vlast na čelu sa Aleksandrom Vučićem. Da li su takvi birači ove liste oko profesora Nestorovića, treba videti. Ako su se prelivali od Zavetnika i od Dveri, onda verovatno jesu. Tu bismo u nekoj postizbornoj sondaži mogli da merimo i efekat Proglasa, ali povećanje izlaznosti od 5-6% je praktično, ja mislim, nemoguće. To bi bili izbori na koje skoro svi birači sa biračkim pravom u Srbiji koji iole prate politiku i mogu tog dana da izađu na izbore, zaista i na njih izlaze. Mislim, važno je možda da vidimo kakvi su efekti Proglasa na mlade. Mi znamo opet iz istraživanja da je izlaznost i motivacija da se na izbore izađe najniža u toj populaciji od 18 do 30 godina. Tu je bio i najveći prostor za Proglas da na te birače utiče. Da li je
treba nam vreme da te stvari proverimo. I ukoliko se desi poništavanje ovih izbora, ukoliko se desi ponavljanje Beogradskih, jel verujete uopšte u taj scenariju? Pa mislim, poništavanje izbora može da bude ukoliko postoje prigovori u zapisnicima na određena biračka mesta. To je ono što sam rekao i na početku. Ja nisam čuo da li su kontrolori Srbije protiv nasilja podnosili te prigovore. Ako postoje prigovori i osnov da se oni uvaže, onda da, možemo da imamo određena ponavljanja. To za vas pitam ukoliko se... U suprotnom da GIK kaže poništit ćemo izbore zato što to traže ljudi iz opozicije, a ne verujem u takav scenariju. To može da bude samo politička odluka onog ko o tome odlučuje, nešto slično kao što smo imali i prošle godine. Kao što je bilo oročeno na godinu dana, beogradska vlast. A nije bilo godinu, nego godinu i po, i tada je trebalo da bude posle nekoliko meseci. A bilo je rečeno šest meseci da će biti. Tako je. Tako da to može da se poništi na jednom broju biračkih mesta, može to da bude i veliki broj biračkih mesta. Ja pretpostavljam da i to što bude poništeno da će se održavati 31. decembra. To je otprilike neki 30. ili 31. Ja zaista ne očekujem tu nekakvu veliku izlaznost i da može nešto da se promeni. Tako da suštinski, ako se bude išlo na ponavljanje beogradskih izbora, to će biti ili politička odluka, ja bih rekao, Vučića i Šapića, ili u slučaju da zaista Nestorović i svih ovih šest odbornika ne podrži vlast SNS-a i SPS-a, onda može da se ide na izbore zato što nemaju većinu. I naravno, ako svi odbornici ovih drugih opozicionih lista, tu je POKS, setimo se, jedna osoba je odmah nakon izbora prošle godine preletela iz POKS-a u vladajuću većinu, tako da i tu postoji prostor da se eventualno namaknu ta dva mandata. To vas pitam iz razloga što koju lekciju je opozicija mogla sada da nauči? Šta je to što bi opozicija trebalo da promeni pa da se ne desi ovaj scenario ili onaj prošlogodišnji? Ako počinjemo tek sada emisiju, onda možemo naširoko, pa ne znam, dosta toga. Ne, šta je koštalo? Koliko je izostanak Tadićeve liste? Mnogo bolju organizaciju prvo, više profesionalizma. Ja bih rekao definitivno i ukrupnjavanje, ali ne samo u ovom smislu, ujedinit ćemo se pre izbora, nego da mora da dođe do ujedinjavanja, bukvalnog ujedinjavanja određenih političkih stranaka iz opozicije, zato što ih je previše. I ovo posebno važi za delove van Beograda. Dakle, gde god odete po Srbiji, ne postoji više od jednog do dva iole funkcionalnih odbora tih opozicionih političkih partija, iako je njih tamo 8, 9 ili 10. Dakle, moralo bi da postoji nekoliko funkcionalnih odbora i jedan korak za tako nešto jeste ujedinjavanje. Ja bih rekao i sad odlazak u penziju određenih političara iz opozicije. Pretpostavljam da se ni to neće desiti. Bivši predsednik Republike, Boris Tadić, već drugi put izlazi na izbore i ostvaruje katastrofalni rezultat i pretpostavljam da ćemo ga videti na nekim narednim izborima. Slično važi i za Sašu Radulovića, slično važi i za Vuka Jeremića, koji je sada doveo stranku na 1%. O tome bi morali da razmišljaju verovatno i Milica Đurđević Stamenkovski i Boško Obradović, koji su isto otišli na pola svog rezultata, a ima i starijih opozicionih političara pre ovog perioda 2012. u listi Srbija protiv nasilja, koji verovatno nanosi više štete imidžu te liste. Negde neko bi valjalo da preuzima odgovornost za rezultate koji se dešavaju u ovim prethodnim izbornim ciklusima. Hvala mnogo. Ok. Nećemo produžavati. Hvala mnogo što ste ovoga jutra govorili za Probudi se.